Usled dvonedeljne pauze koja je usledila zbog obaveza reprezentacije Srbije za uzrast do 19 godina, u subotu 15. aprila na teren će ponovo izaći fudbalerke Spartaka koje će u okviru prvog kola play-offa Superligi ugostiti Mašinac iz Niša, ekipu u koju su Subotičanke nedavno u prvenstvenom meču savladale na gradskom stadionu sa 2:0. Taj regularni deo prvenstva Superlige sa maksimalnim učinkom, gde smo zaista zadovoljni, ono što smo planirali smo i ostvarili. Od ovog vikenda kreće konačno play-off takmičenje za borbu za titulu našeg šampionata. Ono što je vrlo pozitivno jeste što ulazimo sa odličnim kreditom u novoj tabeli play-offa, gde zapravo bežimo 9 boda od drugoplasirane ekipi Crvene zvezde, što nam onako uliva jedan optimizam pred ono što dolazi. Imamo 6 ukupno utakmice u play-offu, gde i nekih, kada gledano matematički, nama je potrebno 3 pobede zapravo da bi mi već osigurali titulu prvaka Srbije. Početak subotnje utakmice između fudbalerki Spartak i Niškog Mašinca zakazan je za 14. sati, a ulaz je slobodan. Danas ćemo se kompletirati. Ono što mogu da kažem da se juče ekipi priključila konačno i Adrian Mekuko iz Kameruna, tako da smo sada definitivno kompletirali ekipu za play-off i smatram da je vrlo dobra konkurencija u okviru ekipe i ono što je posebno važno jeste da su zdravstveno svi dobro i da željno, a zaista željno iščekuju početak play-offa i borbu za titul prvaka Srbije.